Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro. Moje ime je Divna Milovanović, a vi gledate još jednu epizodu podcasta Pozitivna stvarnost. I na moje veliko zadovoljstvo, moj današnji gost je neko koga mogu da nazovem začetnikom ličnog rasta i razvoja kada je u pitanju Srbije, kada su u pitanju naši prostori, neko ko je definitivno postavio temelje i koga danas mnogi zapravo samo slede. U pitanju je Siniša Ubović. Siniša, dobrodošao i drago mi je da se vidimo, iako imamo ovde zvučne efekte sa svih strana. Ali hvala ti što si našao vremena da gostuješ kod mene i moram da kažem da jako poštujem to što radiš sve ove godine i da definitivno jesi mnogima dao inspiraciju da počnu neki drugi put svoje karijere. Pa hvala ti na ovakvom uvodu i na ovakvoj najavi, stvarno si mi danas sad slušam kao, znaš, ono, lepo zvuči kad to slušaš i drago mi je da sam tu i ja se uvek rado odazovem tvom pozivu zato što volim tu vrstu onako spontanog razgovora i negde smo se i sretali kroz razne neke segmente rada, tako da eto, poznajemo jedno drugo, pa onda mislim i ta komunikacija onda ide mnogo lakše. Prirodno i spontano, da. Ono što bih voljela da danas bude tema, između ostalog, jeste i ovaj nalet ljudi koji forsiraju pozitivan način razmišljanja koji već prelazi u neku drugu vrstu ekstrema i to je definitivno nešto što je vremenom počelo i da obezvređuje sve ljude koji tome pristupaju na pravi način. Pa hajde i da počnemo odatle, zapravo i podcast se zove Pozitivna stvarnost. Šta bi zapravo za tebe bio zdrav pozitivizam i koji je to pristup životu koji bi mogli da nazovemo zdravim, a koji bi već odlazi u neku vrstu negacije onoga što nas realno okružuje? Odlično pitanje za početak i možda i najbolje otvaranje u stvari da pričamo o tome. Zato što taj pozitivan pristup je, kad gledam taj neki aspekt nečega što ja radim, taj neki pozitivan pristup je nešto što se vezuje vrlo često, na primjer, i za mene i za nešto što ja radim. Ali to je jedna onako površinska slika nečega. Za mene je pozitivan pristup gledanje u pravcu rešenja. To je za mene jedini pozitivan pristup. Dakle, dešava se određena situacija, dešava se neki izazov, možemo slobodno i da kažemo dešava se problem. Nije zabranjeno iskoristiti i tu reč. To su te neke banalizacije kao ne sme da se kaže, jer onda ako kažeš problem, onda si, znaš, mislim, suštinski nije stvar u tome. Stvar je u tome da kada se dešava neka situacija, da možemo da se malo izdignemo iznad svoje patnje u tom trenutku i da krenemo polako da izlazimo iz te situacije. To ne znači da je to moguće odmah i to ne znači da je moguće preskočiti određene nivoe bola kroz koji moramo da prođemo. I upravo taj pozitivan pristup, ako se banalizuje, onda on izgleda tako. Onda deluje da je tvoj jedini zadatak da samo misliš pozitivno i da je jedini zadatak da ti, šta god da se dešava, ti kažeš ja sam srećan, ja sam zadovoljan i onda će da bude sve lepo. Neće, ne, nego ćeš da odeš u bolest. Tako, apsolutno. I to je negde, to negde se ne objasni ljudima do kraja. Ja sam pisao knjige od 2012. godine, evo sad mi nova knjiga uskoro izlazi ovih dana. Ja pišem knjige da bih negde na nekom prostoru, nekim ljudima koji to stvarno zanima, objasnio sve te elemente da ne bi bilo samo izvlačeno iz konteksta. Jer mi kada dođemo negde, evo sad, na primjer, ja sad gostujem kod tebe, ti imaš jedan određeni broj pratilaca koji tebe prati, koji veruje onome što ti govoriš i oni će se zadržati verovatno i čuti. Ali neko će videti neki reel koji bude izvučen odavde i onda će ispod da napiše pa šta je ovo, evo opet, da, malo spustite se na zemlju, jer vi znate gde živimo. Apsolutno znamo gde živimo. Ja živim ovde, ti živiš ovde, moja deca žive ovde, dakle, moja porodica živi ovde, mi svi živimo na ovim prostorima i svi prolazimo manje više kroz iste neke turbulencije. Šta je sad razlika? To je bilo ključno pitanje za mene kada sam se upustio i krenuo putem ličnog razvoja. Moje ključno pitanje je bilo 2009. godine, kada sam doživeo najveći brodolom, to je bilo pitanje koje sam ja postavio sebi, šta je to, Siniša, što ti ne znaš, a drugi znaju? Kako je moguće? Ja živim ovde kao i neki drugi i vidim da je nekim drugima okej. Meni nije. Vidim da je u mom okruženju u kom ja gradim karijeru nekome dobro, nekome nije dobro. Vidim sebe, vidim druge. Vidim da je kod mene nekada lepo, nekada nije lepo. Vidim da sam nekada zadovoljan, nekada bih da iskočim iz svoje kože. Ali šta je to što generalno ne postoji kod mene kao neki princip koji bi meni olakšavao moj život? I tako je u stvari krenula ta potraga za nekim odgovorima koji bi meni dali nešto što bismo možda mogli da nazovemo neki
pa dugoročni mir ili stabilnost. To ne znači da će, da sam tragao za nečim što će meni trajno da donese lišenost problema. Ne, nego kako da kad dođe problem, brže izađem iz toga. Kako da kad dođe problem, lakše prebrodim. Kako kada dođe problematična situacija, da se izdignem i da kažem, šta je to što ja u ovoj situaciji ne razumem? Da. Ili šta je to što ja radim, mislim što je pogrešno? Što dovodi do ovoga? Tako je. I mislim da je, ako pričamo o pozitivnom pristupu, pozitivan pristup ne mora nužno da znači nasmejanost. Pozitivan pristup može da bude, čoveče, imam sad zadatak da vidim kako da izađem iz ovoga. Tako je. Znači, to možda bude i bez osmeha. Kako apsolutno. Kažem, mislim, možda bude i u nekom stanju, ali to je pozitivno. Znači, izlaz. Ali biti pozitivan, to je isto važno da naglasimo, ne znači nemati neprijatne emocije. Tako je. Nikada. Tako i sad kad se osetim uplašeno, kad ljudi kažu moram da pobedim strah. Da. Strah koji nam je zapravo vrlo važna emocija. Tako i je. Ne samo strah, svaka neprijatna emocija je tu s razlogom. Zapravo ih treba razumeti, ili tako, da shvatimo šta mi govori ta emocija. Ne kao negativno sklanjamo ga odmah. E, to je ključ. Da razumem, zato što su emocije najbolji navigacioni sistem koji mi imamo. Tako je. I ako se nešto u meni uzburka, to je tako dobar signal da sam skrenuo s puta, da počnem da razmišljam o tome šta radim ispravno, šta govorim, što nije okej, kakvu ja poruku prenosim u toj komunikaciji kada odem na razgovor za posao ili kada pričam sa partnerom, partnerkom, sa decom. Dakle, to su neki signali. Međutim, problem nastaje zbog toga. Znaš što je meni zanimljivo? Naprimjer, ja sam imao klijenta s kojim sam radio i tri ili četiri puta smo se mi videli. I kad god se pomenu emocije, on meni posle nekog vremena kaže, na toj trećoj, četvrtoj sesiji, kaže, a to su emocije. Da. Ej, znaš kako je to bilo zanimljivo? Uopšte nije razumeo. Mislim, on osjeća, naravno da on, naravno. Ali on ne može da razazna šta je to u stvari emocija i šta je to, da je to neko osjećanje, da je to nešto što se u tebi uzburka, da je to nešto što ti osjećaš i u telu. Tako je. Dakle, to je, i kada u stvari ljudi osveste svoje emocije i kada priznaju sebi i da su ljuti, i da su tužni, i da su ljubomorni, i da su ne znam nija kakvi. Znači, kad to priznaš sebi, pa čoveče, kako je to dobro. Yes, to je onda znak, aha, tako je, olakšanje, pa čekaj, ipak je nešto u mojim rukama. Ako promenim ovaj način razmišljanja, ovaj način reagovanja, ako porazmislim o ovoj emociji, a ne, i postoji još jedna isto zamka koja se vrlo često čuje, a to je, kaže, ne, mi idem sad na tu i tu edukaciju, tu jako veliki segment, tu zaista nas uče kako da kontrolišemo emocije. U prevodu, uče nas kako da potisnemo emocije. Tako. Kad potisnemo emocije, pa to će da bude eksplozija i to će da pa bude... Eksplozija. Tako je, tako je. E, dakle, gde god čujete da vas neko podučava kontroli emocija, zaista se zapitajte da li vam je potrebno da se kontrolišete ili vam je potrebno da osvestite svoju emociju i da proradite emociju, da prođete kroz nju. Tako je. Tako je. To je ključ. Ono što je jako važno kada je reč o emocijama jeste upravo ta podela pozitivne, negativne, negativne, negativne zabrane. Tako je. Jer tako ću ja privući nešto što tako ne je. Valja ili što je loše i zapravo ljudi čak i koji žele iz najbolje namere da sebi pomognu, upadaju u jedan začarani krug još većeg nezadovoljstva, jer zapravo ti svaku emociju koju potiskuješ u jednom trenutku mora da dođe do tog efekta eksplozije i onda pomisle, evo, ovo svima funkcioniše, samo ne meni. Tako je. I onda ljudi ulaze u problem. I, na primjer, šta se isto dešava, zamka ličnog razvoja? Kreneš i otkriješ da postoji neko polje o kom nisi razmišljao. Shvatiš da možeš svojom moći vizualizacije da stvarno neke stvari promeniš. Pa shvatiš da promenom malo u govoru, u misaonom nekom šablonu, zaista počnu stvari da se fino odvijaju. I ti na tom talasu, ti si pun entuzijazma i zaista ti se divne stvari dešavaju. I to jeste uvijek prva faza, kada mi iz očaja, tako je, da. I to bude predivno, lepo. I to je okej, to je dobro, znači to ti je neka vrsta potvrde, okej, dobro je da promeniš način razmišljenja, dobro je da malo radiš ovo, sve to u redu. Ali čekaj, i onda se desi neka situacija. Pa nisi ti valjda izgubio razum?
tog trenutka kada si počeo da gledaš malo pozitivnije na stvarnost. Ne treba da izgubiš razum i da postaneš potpuno odlepljen od stvarnosti u kojoj imaš utisak da je moguće da budeš lišen nekog gubitka, neke teskobe, neke situacije koja je, znaš, ovako bolna, teška. Dakle, to je u stvari nešto što iz ove banalizacije i opšteg danas imamo ekspanziju, zaista to je i dobro s jedne strane da se priča o nekim lepim stvarima, ali banalizacija toga je u stvari sada problematika, jer svi sada dele neke savete i ti saveti su najčešće zarad prikazivanja nekog stila života koji bi trebalo da proda nekome nešto. Dakle, nije stvar u tome da tebi ja prodajem stil svog života i da kažem, čoveče, hoćeš budeš bogat, vidi šta ja radim. Mm-hmm. Hoćeš da manifestuješ stan, kuću, ne znam ni ja šta, evo gledaj šta ja radim. I ja sad, da moje objave budu isključivo vezane za sve moje manifestacije i moje u stvari. To je jedna igra ega koja vodi u potpunu jednu, mislim, kolokvijalno se izrazim, šizofreniju. Zato što ti imaš utisak, čoveče, kako ovaj dobro, vidiš kako je, ova je nasmejana, ona se stalno smeje, ona je stalno srećna i njoj se samo lepe stvari dešavaju, vidiš kako ona lako nekako, dakle problem je u meni. Tako. Ja niti sam tako srećna, niti, znači da nešto ne radim dobro. Čim ne radim dobro, nivo samopouzdanja opada, pada nivo samopouzdanja, ja se povlačim, nemam komunikaciju s drugima, nemam referentne tačke, nemam ništa, ali nemam referentnu tačku sa sobom, gde sam ja, šta je meni potrebno. Pa nekome je potreban stan i vila i, ne znam, brod. Nekome je potrebno. I to je potpuno legitimno i lepo. Zašto da ne? Nekome to nije potrebno. Nekome je potrebno da radi, ne znam, ono, od kuće, a neko želi da radi u kolektivu, neko želi da gradi karijeru poznate ličnosti, neko želi da bude u anonimi. Mislim, sve je okej. Okay. Yes. Samo je pitanje, dakle, šta ti želiš od svog života i šta je to što je tebi potrebno i to što ti je potrebno, gledaj šta ne znaš o tome i uči o tome i posmatraj nešto što tebi zaista stvara neku realnu sliku o životu, a ne neku iluziju da je uvek tamo neka trava zelenija u nečijem tuđem dvorištu. Mislim, negde da kada bismo malo samo stali na noge i kada bismo te rečenice koje slušamo i te reelse koje gledamo i te podcaste i te knjige i te, znaš ono, kada bismo samo malo i rekli, ok, ovo mi baš prija i to je njihov put. Da. Ovo me podstiče da razmišljam da je moguće, ali neću biti frustriran ako moj put ne bude isti takav, jer je moj put verovatno i treba da bude drugačiji. Ono što je negde prisutno sad, zahvaljujući društvenim mrežama, idemo u drugi ekstrem. Jedno vreme je bilo praktično popularno da ti bude što gore, jer to znači da si dobar čovek, to je negde onako balkanski mentalitet, dobar sam i pošten, zato mi je loše. Sad smo otišli u drugu krajnost, pa je taj teror sreće prisutan, posebno na društvenim mrežama gde moramo da dokažemo svima kako su naši životi idealni. Posebno sad ako se okrenemo ljudima koji se bave tim pomagačkim profesijama, ja sam negde stekla utisak da ljudi gube iz vida da je svako ko radi bilo koju vrstu takvog posla i dalje samo čovek, da nisu mali bogovi i da se njima dešavaju i razvodi i gubici i poslovni problemi i finansijski problemi i da je to potpuno okej. Okay. A ljudi se nekako uhvate za neki primer nekoga kojim se dopadne i onda idealizuju tu osobu maksimalno i veruju da ako budu radili to što ta osoba savetuje, sigurno majke mi biće mi isto bez jednog jedinog problema. Samo moram još jače da se trudim. Da jače afirmišem, da jače vizualizujem svaki dan i tako dalje. Samo jače i samo, znaš, da, to je, baš je, mislim, teško je. Pričali smo malo pred početak snimanja, rekao sam ti da sam čak u jednom periodu, ono, bio sam neki godinu i po dana, potpuno mi je previše, meni lično je postalo previše uopšte da nešto i radim, nisam ni zakazivao ni programe, baš mi je trebalo meni lično neki reset od svega toga, jer je samo postalo sve. I onda je odjednom, ja mislim stvarno da je life coaching, da je terapija, to su zaista zanimanja budućnosti. I to je ono u najplemenitijem smislu te reči jako potrebno. Sa druge strane,
to se tako odjednom banalizovalo i devalviralo i sad ljudi koji gledaju, kojima stvarno može da se pomogne, oni nekad isteknu potpuno pogrešnu sliku o tome i deluje kao, vidiš ti šta je ovo, ovo je sad. Drugo, znaš, ja obučavam ljude da budu treneri, da vode edukacije, da vode radionice, obučavam life coacheve. Ja im govorim uvek, ključ je naravno da ti prvo radiš na sebi, pa evo i tvoja edukacija, je li tako? Znači, moraš prvo da poradiš na sebi, to je to. Pa onda kada to uradiš, ti onda krećeš da radiš s ljudima. Ali tvoj rad sa ljudima ne sme nikada da bude iniciran tvojom finansijskom situacijom. Kako lepo da se izrazimo, da. Da, pa zaista kao treba mi lova, aha, u sad mi mogu da zakažem, ili ne. Tad kad ti treba, tad ne zakazuj slučajno, ako osjećaš da si financijski. Mislim, hoću da kažem, sad i to isto moramo šire da ga posmatramo, ali hoću da kažem da generalno, ako radite s ljudima mora da se radi tako da imaš potpunu empatiju i razumevanje za to da je tamo s neke druge strane čovek, a ne da posmatraš tog čoveka kao mogućnost da s njim dugoročno radiš, što će tebi popraviti tvoju situaciju. Tako, ovim poslom se baviš, kako bih rekao, kad nekako si stabilan. Tako je, kad imaš što da pružiš, ja bih rekla, kada si dovoljno iznutra ti posložen kako treba da možeš da daš nekom drugom nešto adekvatno. Malo sad odosmo u neku temu koja je, ali zaista mislim da je ovo možda važnije ne za ljude koji se ne bave, nego ljude koji se bave ovim. Nemojte narušavati ni sebe, ni svoj integritet, nemojte ni nekoga dovoditi u zabludu, zato što je to stvarno opasno. I drugo, znači radi, kad vidiš da si ti spreman da radiš i kad ti nemaš nikakvu kalkulaciju u glavi po pitanju toga, nego tu si zato što toj osobi možeš da budeš podrška ili zato što ne možeš. Pošto poto prihvatiti svakog klijenta, pa to je katastrofa. Slažem se. Porazgovaraj, vidi. I ako vidiš da je to polje u kom ti ne možeš da se snađeš ni slučajno, znači tvoj zadatak je, ako si rešio da se baviš time, da pomažeš ljudima, tvoj zadatak je da ljudima pomogneš da dođu do rešenja, bilo da je to s tobom ili s nekim drugim. Pa i ako si ga uputio na nekoga, ja sam mnoge ljude uputio na terapiju, na neku drugu edukaciju, na nešto što sam mislio da je tim ljudima u tom trenutku potrebnije i rekao sam, hajde, idi tamo godinu dana, pa vidi posle, vidi da li ti treba ovo što očekuješ od mene, jer ja nisam u ovom trenutku osoba koja tebi treba. Zašto bi ti sad ovde gubio vreme sa mnom i bio u nekom polju koje tebi trenutno nije, ti moraš da počistiš neke druge stvari ili moraš da uradiš neke druge stvari. To je, ja mislim da je to najbolji mogući način da nekako zaista se ti ljudi osete da ti je stalo do njih, čoveče, pa ti ga posmatraš kao čoveka. Kako bih ja voleo da mene neko tretira? Pa nije suština da odem kod bilo koga, odem kod stomatologa, odem kod ovo, svako će odmah da me primi, a možda uopšte nije mu to polje. Da, u kome je stručan i u kome se specijalizuje. Pa pošalji me tamo, znaš. Ja kad imam na pijaci, na primjer, na mojoj pijaci, znaš, na jednoj tezgi kad odem, kažem, ej, jel imaš? Kaže, ne, idi kod tu i tu. A na ovoj drugoj tezgi, kad odem kod tog drugog, kaže, nema to nikod koga više. Aha. To nećeš naći nigde. Da. Znači, je prosto neko će da te pošalje negde i da mu potpuno bude okej, jer mu je, znaš, zato što zna, ne znam, mislim, nešto zna, nije ni važno, ali kao logično, nemam ja to, ali ima ovaj i bolje ti je tamo. Da. A ovaj neko će kaže, na šta, ne, ako ja to ne mogu ti pomoći, ne može niko. E, ali vidiš, to je opet stvar našeg mentaliteta negde. Ako meni nije dobro, hajde da ne bude i tebi, jer onda je ovo moje manje loše. To isto imamo. Jer to sad, ako se opet vratimo na to poređenje sa drugima i na tu sliku koju mnogi šalju, mi često baš iz te želje da drugima ne bude dobro, da sebe ne bi podsjećali na svoj neuspeh i radimo neke stvari koje možda nisu dobre. A zapravo ta sposobnost da pomogneš drugom samo znači da veruješ da za tebe ima dovoljno. Ima dovoljno za svakoga. Tako je. Ali stvarno, pa čoveče, koliko ima? Pa ima, pa obilje svega. E, to mi je važno, da tu temu negde dotaknemo, jer si rekao lepo, i ja se sa time slažem, i svi živimo u uslovima i u negde okruženju koje je objektivna stvarnost. Postoji naravno taj lični doživljaj i svako nas ima neki svoj mikrosvet, ali činjenica da neke stvari postoje. Kako u svemu tome
ostati u tom iskustvu obilja, odnosno zadržati taj osjećaj da je moguće, da ima opcija, da je sve u redu, a znamo da nas druge strane okružuju ipak neke stvari koje nisu tako prije. Mm-hmm. Tako što ću se stvarno fokusirati na dnevnom nivou na sve te neke male pobede, na te neke male uspehe, na te neke lepe trenutke, da primetim u toku svog dana šta je stvarno meni pričinilo zadovoljstvo. Ne moram odmah da krenem od nekih, ne znam, nija kakvih aviona, kamiona, nego stvarno, pa evo kako je lepo, ne znam, desilo si se to i to, popio si s nekim kafu, popričao si, ej, baš sam, kako je dobra priča koju mi je ispričao, taj. E, ako to ne mogu da integrišem u svoj sistem kao benefit i kao obilje informacije, obilje emocija, obilje zadovoljstva, obilje, onda je teško da primetim bilo koju drugu vrstu obilja. Može to sad da deluje nekome kao, pa dobro, to nije isto. Nije to isto. Zaista nije isto. Ali i obilje se vežba. Da primetim obilje mora da bude stvar vežbe. Mi imamo oko nas ljude koji, jednostavno imaš neke ljude koji su stalno zgrčeni, stalno su u nekom, nikad nije dovoljno, a imaju, tako, ali tako, nije dovoljno. Imaju, i sad kao, šta je problem? Pa problem je što misle da nema, da njima nikad nije dovoljno i problem je što misle da ukoliko neko drugi ima, da će njima nešto biti uskraćeno. I to nema veze sa količinom ni novca, ni bogatstva, ničega. Mm-hmm. Mi najčešće u ljudskom nekako ono postojanju, najčešće vezujemo sve uspehe za materijalno, za novac, tako, za dobitke, po tome možemo nešto da izmerimo. Ali ako ti ne možeš da izmeriš trenutak svog ushićenja zbog susreta sa nekim, zbog nečije radosti koju neko... Ako ne možeš da se obraduješ tuđem uspehu, tako, ti generalno sebi ne praviš prostor da ti doživiš do kraja uspeh. I onda je to jedan krug u kom ne možeš ni da vidiš nešto što može da bude prilika. Zato je ključ, to je ona čuvena priča o zahvalnosti koju uvek sad kao se trudim i nju da izbegavam, jer je i to kao, napišite listu zahvalnosti. Ali zahvalnost, stvarno, za trenutak. Zahvalnost koga imam u životu. Zahvalnost za jutro koje je počelo. Zahvalnost na prilici da danas uradim drugačije. Pa evo, to je dovoljno. Ej, danas je stvarno dan, ja danas mogu da uradim drugačije. Ja sam jutros ustao i znam da imam sa tobom podcast u jedan, pre toga imam u 10.20, imam zakazan trening. Do 10.20, ustao sam u 7, do 10.20 sam imao 3 blaga stresa. Dobro. Dakle, znači 3 stresne situacije koje su bile ono, majko moja, šta je ovo? Znaš, prvo, kao lažni profil mi je neko, od danas je krenuo, neko, 2-3 neka lažna profila. I onda mi ljudi na Instagramu se stoji nešto poruka, ljudi, ne, to nije moj profil. To, znaš, prosto želim, jer ja vodim svoj profil i želim da se ljudima obratim. Onda drugo nešto, sin moj mlađi sada treba da upisuje fakultet, doživim tu isto jednu situaciju koja je prosto... Znaš. Onda treća stvar sa nekim papire koje završavam i nadam se već 5 godina, eto, ja pozitivno razmišljam, da. Ja papire ne mogu da rešim za nešto što, nešto što sam krenuo da radim pre 5 godina, ne mogu papirologiju da rešim. I šta je sad suština? Sad bi trebalo po tome da ispadne da ja nešto ne radim kako treba, jer ja ne... Nema pojma, samo prodajem da. Međutim, postoje neke stvari za koje ja čvrsto verujem da su tu, da zaista mi vežbamo jedan novi stepen mira i prihvatanja. I da vežbamo za to da meni verovatno još uvek nije potrebno da se ta priča zaokruži. Ja stvarno duboko u sebi to osjećam i to vežbam. Ali nekada me to dodatno trigeruje zato što se pojavi neka nova dodatna informacija i onda shvatiš, ej, možda je moglo pre godinu dana ipak da se to nešto, e, ali... Šta je razlika između mog razmišljanja nekada i mog razmišljanja sada? Ja i dan danas prolazim kroz neke situacije koje budu ovakve, onakve. Ali suština je u tome da mnogo brže izađem iz toga. Ja sam u 10.20 otišao na svoj trening, jer u suprotnom, na primjer, nekada davno, ne bih otišao na trening. Mm-hmm. Sedeo bih i nervirao se, zvao 300 ljudi da mi oni kažu šta oni misle o tome. Koga ja da zovem? Nema, to je takva situacija. Ja sam pozvao jednu osobu koju sam imao šta da kažem, rekao, vrlo lepo iskomunicirao šta tu nije kako treba, završi to. To je dobro. Znači, saopštiš svoju istinu,
uradiš šta je do tebe i ideš dalje u svoj dan. Odem lepo na trening, trening bude fantastičan, naravno. Ja se lepo osjećam posle treninga, dođem, spremim se, kažem sad idem kod Divne na razgovor, radujem se, nismo se jako dugo videli, ovo je jedini trenutak koji postoji, dakle ja mogu da pomenem svoj događaj od jutros kao nešto što je obeležilo dan, ali to nije nešto što je mene zakucalo u tom trenutku, to su samo neke situacije kroz koje ja moram da prođem i da ih prevaziđem. Da je nešto drastičnije, možda bi mi trebalo i jedan dan i dva dana da prođem kroz emociju, kroz ovo nije bilo u takvom obimu, ali su tri neke sitne stresne situacije kojima mi nekada dozvolimo da nas povuku i da kažem, ovde je dan, kaže, ustao sam na levu nogu, sve je krenulo nizbrdo, a mogu da kažem, pa dobro, ovo se desilo, to je to, moj zadatak je da rešavam, moj zadatak je da izađem iz ovoga, moj zadatak je da se vratim u svoj tok i moj zadatak je da ne zagađujem svoj dan dalje. I to je suština. To je jako važno. I ovo što si sada rekao, taj povratak svojim dnevnim rutinama, obavezama, jer time zapravo ne dozvoljavaš da te to u potpunosti tako poremeti. Je. Šalješ sam sebi poruku, ok, sve je u redu. Tako. Jer ako bi ti sad sve potkazivo i sedeo u kući i hvatao, što sam ja često... To sam nekad radio. Ja sam isto, kad se desi nešto, ja ne mogu... Ja sad ne mogu ništa. I ceo dan prođe u tome, ceo dan zaista bude upropašten jednom situacijom, a mogla je ta situacija koliko god da postoji. I tu je, ne negiramo je, ali da bude samo jedna od situacija. Tako a ovako je bila ceo moj dan ili možda cela nedelja, mesec, jer se sve vrtelo oko toga. Tako to je ono tako što je. Kao ova divna pesma postoji, ne dam bolu da me slomi. tako je. Ali stvarno, kao, pa šta da radim? Pa ne želim stvarno da dam bolu da me slomi, ne želim da dam nečemu što je... Ne želim da problem bude veći od mene, ali ne želim da problem bude veći od Boga. Bog je veći, mislim, rešenje je veće, život je veći od svakog problema. Dakle, mislim, ono, kažem nekako, prolazi nešto, dešava se nešto, idi dalje. Kako se osjećam zbog toga? Šta je ovo? Šta mogu da uradim sad? Pa mogu da pozovem nekoga i da kažem, ajmo sad da prođemo kroz ovo. Mm-hmm. I onda bum, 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 bum. Kažem, to je to. Ja ne mogu da se borim protiv birokratskih stvari i to je nešto što ovde, na primjer, imamo, to nam je baš, to je nama, ja mislim da je to nama prostorno da dato kao ozbiljan zadatak da se sa tim nosimo. Slažem. Jer to je stvarno nešto, znaš šta, kao 5 godina birokratiju neku završam, ali ja radim sve što je do mene. Ja jedino što mogu zaista da razumem u svemu tome jeste da je to neko učenje za mene, verujem da sam platio jednu lekciju kroz koju prolazim da dosegnem zaista viši stepen mira i prihvatanja. Jer to stvarno jeste tako. Ja ne mogu ništa drugo, ja ne mogu da kažem, vidiš ti kakvi su. Jeste, rade katastrofalno svoj posao, nisu motivisani, ali šta ja mogu sa tim da uradim? Ja mogu da odem tamo kao što sam otišao, mogu. I uradim ja sve što je do mene. Ali ja, postoji nešto dokle ja mogu da idem i nešto dokle. I sad, zamisli ti sad da živi, imaš ljude koji su očajni, evo, zbog papirologije, zbog razjašnjenih, ne znam, imovinskih odnosa 20-30 godina, ali tako? Biti očajan. 30. Očajan. I tvoj život je na čekanju. Ali ne samo tvoj život, nego si ti jedan sebičan čovek koji drži na čekanju i živote svoje porodice, svoje dece, svojih supružnika, svojih... Znači, ti ne odlaziš među prijatelje, kao ti ideš, zagađuješ svaku sredinu, jer je... I uglavnom je to tema svih razgovora, zato što si toliko dozvolio nečemu da upravlja to. Ne, pusti. Pusti i nek se otvori i desi u trenutku kad je potrebno. A možda ti stvarno neke stvari nisu potrebne, ali ako je puno pritiska, ti se onda osjećaš loše sa tim. I to je problematika. Ali to i jeste umetno znati do koje mere ti možeš i tako dati je. Sve od sebe i onda samo pustiti, jer tako zaista je. Više nije u tvojim... Ja znam da sam uradio sve što tako je do mene. I ja sam stvarno onda miran. Mi smo nemirni kad nismo uradili. Znaš, jer nisi uradio i tebe to jede iznutra, tebe to kolje i ti onda neprestano sebe posmatraš kroz prizmu onako jednog negativnog pogleda na sebe. A ovako, ja nemam šta, znači ja sam uradio.
uradio sam to što jeste do mene, ono što nije, Bože moj. E, ali činjenica je sad, ovo mi je baš interesantno, jer nalazimo se u jednom jako interesantnom trenutku, ne samo mi ovde na našim prostorima, nego generalno, čitava planeta baš prolazi kroz jedan period koji je vrlo, ajde da kažemo tako, transformativan. I skoro sam baš čitala jedna popularna, eto, sa Instagrama, gospođa koja se isto bavi psihologijom, je rekla ljudima nemojte čitati ništa, nemojte gledati, nemojte se traumirati. I tu su zaista razne reakcije bile, od toga da je u redu da se sklonimo tih negativnih informacija, a s druge strane, ako bi se svi samo sklanjali, onda zaista nije ni čudo što neke stvari se samo vremenom pojačavaju i praktično smo došli do onoga, nekada se istina krila od ljudi, sada se ljudi krije od istine, i to se negde pokazuje na delu. Šta je i tu prava mera? Kako sebe ne trovati nekim informacijama koje zaista jesu, ako bismo sve to pratili, vrlo i negativne, i to može da nas preplavi, a s druge strane, kako ne biti neko ko samo onako zabija glavu u pesak i ignoriše istinu i realnost? Da, ja iz svoje prizme, ono, posmatranja svega toga, kada sam krenuo u taj neki lični razvoj, zaista sam puno, baš sam izbjegavao da pratim vesti, da te crne hronike, to me je preuvek ono, zanimalo, to mi je bilo super. Onda sam, a onda u jednom trenutku u radu sa ljudima ja počnem sve više i više da dobijam pitanja od ljudi koji dolaze za neke aktuelne događaje. Da. I kako rešiti ovo? Onda ljude zanima kako da se, ne znam, politička situacija, pa finansijska situacija, pa ovo, pa ono, pa kao ovi apsurdi, pa ovo, pa... Onda kažeš, čekaj, pa ovi ljudi traže od mene neki pristup tome koji mora, ajde malo da... I onda sam u jednom trenutku sam počeo da pratim ta dešavanja, ali da ih pratim dozirano. Dakle, u jednom trenutku pogledam, vidim, uputim se i to je to. Nekada, bukvalno kad te to povuče, ti stvarno, to je jedan onako tobogan i koji ti kreneš i to nema kraja, nema i ideš i survavaš se dole u neko beznađe gde nema čovek treba da bude svestan šta se dešava i da li može svoj glas da da po pitanju nečega i da bude hrabar po pitanju toga. Ja sam u proteklih godinu, dve imao tako neke svoje, čak i javne, javne neke istupanja po pitanju nekih stvari koje su mene i kao čoveka i kao roditelja bolele i koje nisam mogao, moj um stvarno nije mogao da ih prihvati i ja sam negde, ja nisam ni na kakve, kako kažem, nikog ne pozivam ni na kakve revolucije, ni na šta, ali kažem, moje mišljenje o tome je to i to. Ja zaista mislim da to nije okej. I ako mislim da negde treba da, ne znam, ako treba, ako ja osjećam ili ne osjećam da treba negde da dam svoj potpis za nešto, ja ću da ga dam. Ako kažu izbori, pa sad ništa se ne menja u ovoj zemlji, pa dobro, pa izađeš tamo, pa ne, neću da izađem i onako, pa nemoj da izađeš, i to je okej. Mislim, nemoj da izađeš, ali nemoj onda ni da pričaš. Jel te zanima da se nešto promeni, zanima, jel te ne zanima, jel ti je lepo, okej, jeste lepo, zašto bi menjao? Mislim, sve je toliko logično i jednostavno, ali mi komplikujemo, mislim, mi komplikujemo. Za mene je najbolnija bila situacija, i to je za mene stvarno bio onako kulminacija svega, a to je ono prošla godina i ono dešavanje u maju i sve. Ja kao čovek, kao roditelj koji ima decu, koja treba da sutra imaju decu na ovim prostorima, znaš, mislim, ne možeš da ostaneš ravnodušan prema tome i ne možeš da nemaš stav o tome, ne možeš da nemaš mišljenje. Da, tu dolazimo do onoga da taj mikrosvet, to kako ja percipiram, ne može da bude u svakoj situaciji adekvatan odgovor. Ako se svi samo zatvaramo u taj neki svoj ružičasti bubble, ostavljamo prostor da se neke stvari dešavaju. I ja se sećam tih tvojih istupanja i zaista mislim da su mnogima pomogla, jer to jeste bio period kada svako ko je misleći čovek treba nešto da kaže, ne da ćuti i ne da sklanja glavu od toga, ali opet je bilo komentara, eto, kako sad vi svi koji pozitivno mislite, kako sad to, i tako dalje. Tako da jeste važno da se tu i napravi ta granica kada treba se zauzeti za neka svoja prava i kada treba otvoreno reći da ti nešto nije prihvatljivo. Pa tako je, znaš, to je uvek to pitanje. Ta neka, znaš, i politička i društvena korektnost i sve to, znaš, ti dođeš i u neke godine kada već počneš da razmišljaš, pa ne, znaš, ne možemo,
ako se nađem u nekoj situaciji i ako me neko nešto pita, pa sad šta da kažem, mislim to je to, tako je. Tako je. Tako je kako jeste. Pa sad ako će to da dovede do toga da neki ljudi kažu, mislim, stvarno, zašto se bavite time, pa nek kažu šta da rade. Mislim, ja se trenutno bavim time. Tako. Možda je to pravilno, možda je pogrešno, ni to ne znam. Ali ja znam da su meni moje emocije tako i ono što se u mom sistemu dešavalo, govorile, ono, imaš zadatak nešto da kažeš, imaš zadatak nešto da uradi. Mislim, to je to. I ja sam to uradio. Mislim, kažem, ja jedino što sam u stvari kroz to tada, evo ako razmišljam o tom trenutku, želeo, a to je da kažem i drugim ljudima da je potpuno okej da se i da se osjećaju kako se osjećaju i da je potpuno okej i da nekako to kažu i da je okej i da se skupe negde i da porazgovaraju s nekim o tome i šta je znam. Mislim, da li se nešto suštinski promenilo? Ne bih rekao. Mm-hmm. Ne bih rekao. Jer i dalje imamo, opet vidimo, i nasilje ovde i deca se ovako ponašaju i onako. I, mislim, ima svega, ali Mislim da se naša situacija meri do tog trenutka i od tog trenutka. Jer to je zaista trenutak istorijski. Ono. Yes, yes. Desilo se nešto što se nikada nije desilo i mislim, ništa više nije isto. Podigo se jedan ogroman strah kod ljudi, podigo se jedan ogroman onako osjećanje onako tog nekako da nisi bezbedan, da znaš, ali mi ne možemo da živimo tako. Ne može život da se živi tako u ogromnom strahu, nego život treba da se živi tako da vidimo šta smo naučili i da li mi u okviru našeg sistema funkcionisanja, u okviru ono, kakve poruke mi našoj deci šaljemo, kakve poruke mi šaljemo našim kolegama na poslu, u porodici, da prosto nešto što je dobro i kvalitetno da počnemo da usvajamo i da primenjujemo i da tako kao onaj, bio je neki crtani, možda si ti si mlađa od mene, bio neki crtani Gustav. A, znam. Znaš, i on krene nešto da farba neki deo. Da. I ono kao, sad još i ovde mu kanulo, pa prefarba dalje. I onda prefarba pa, ono, celu ulicu, ceo grad i na kraju celu zemljinu. Dakle, mislim, ja stvarno, možda je to iluzija, možda je to neki dečiji pogled na svet, ali ja verujem da ukoliko držimo unutar sebe svetlost, ukoliko držimo dobro u nama, da ne treba da gledamo, mislim, ne treba da gledamo zašto, evo, ali vidiš kako se drugi ponašaju, vidi. Pa dobro, neka se ponašaju. Pa šta sad, kao ovaj baca smeće, pa ću ja, pa neću da bacam, neću nikada da bacim smeće na ulici, zato što ga neko baca. Zato što stoje bačene, evo kao bacaju kese pored kontejnera, stvarno nema smisla da mi bacamo. Kako nema? Ima smisla. Zapravo, jedini način, sad kad pričaš to meni prolazi kroz glavu, da se po znacima navoda boriš protiv toga je biti potpuno suprotno. Tako je. Inače, ići nekom vrstom napada i dalje na to samo ga pojačavaš. Tako je. I tu onda dolazimo do toga da smo slični. Stalno si u nečemu, tako je, u nekom otporu i sad ti kao isteruješ neku pravu. Ne, budi, pa videće, nekad će neko videti i reći će, vidi ovaj baci ovo u kontejner, što je ovo zanimljivo. Da. Da. Hajde vidim kako je. Mislim, znaš, voziš kola autoputem i dan danas ti vidiš da ljudi izbacuju kroz prozor razne stvari. Pa meni limenku baci kroz prozor. Pa čekaj, pa da li ti razmišljaš? Mislim, ne znam, ali to je to. I sad, mojmo onda, pa i onda ću i ja da, pa ja neću. Pa neću, eto, neću da bacim. Eto, to će bude moj doprinos tome, pa možda je to toliko malo, ali ima ljudi koji isto tako razmišljaju. Samo je važno da ljudi koji razmišljaju tako, da ostanu u tome, a ne da ih to pokoleba što su drugi drugačiji i što ne rade svi tako. E, ali kad imamo takvo okruženje i sada je tu negde prisutna i ta kolektivna anksioznost i strahovi, ljudi su prosto počeli na neki način da se povlače i da spuštaju lestvicu očekivanja od života. Tako je. I ti ja smo već jednom pričali, ti si mi rekao, ja se sećam i sada te rečenice, baš mi onako ostala u sećanju, da ljudi kod nas su odavno počeli da igraju na malo. Mm. I mislim da su sada još dodatno spustili ta svoja očekivanja, u smislu da je sada već, ja praktično i ne znam da postoji nešto što je neprihvatljivo u potpunosti i na šta će se dići glas, jer smo prešli preko brojnih stvari za koje neko kada bi čuo pre par godina rekao bi posle ovoga nema šanse da će stvari da se nastave na stvari način.
način, kako u svemu tome zadržati neka očekivanja? Sad opet vraćam na neke teme sa društvenih mreža, želim da čujem tvoje viđenje. Evo recimo, skoro, ne znam koliko si to propratio, je bila i tema da li ljudi koji se zapošljavaju treba da pristaju da rade besplatno 2-3 godine i tako dalje. I to je mnogima bilo uvredljivo kada su čuli da ljudi to više ne žele, da to niko više ne prihvata, kao kako su se ove mlađe generacije razbahatile, kako, dakle im pravo da traže novac, kako imati zapravo samopoštovanja, kako znati svoju vrednost i iskomunicirati to bez straha da ćeš biti odbačen, izopšten, da nećeš biti podoban i tako dalje i tako dalje. Tu se vraćamo upravo na svest o tome ko si, šta si, koje su tvoje vrednosti, šta tebi treba, šta tebi ne treba, šta je tebi, šta ti sad u ovom trenutku želiš i da li vidiš u tome šansu, da li je to za tebe odskočna daska ili nije, da li je to nešto što, znaš, ako i tu nema tu pravilnog odgovora, ja mislim, nema sad uradi to ili nemoj da radiš to, ako, znači, strašno je stvarno da negde sediš 2 godine i da te neko ne plati. Mm-hmm. Mislim, stvarno je nekako, naročito ako isključivo živiš od toga i ako nemaš nikoga ko može da te podrži, znači, pa onda kažeš, pa ja ne mogu to. Mm-hmm. Ja prosto ne mogu. Ja ne mogu da plaćam još svoju školu tako što ću da sedim i da ne budem plaćan. Tako. Ako već postoji nešto, pa sad imaš ovde priliku da uz ovu osobu nešto naučiš, pa možda možeš da vidiš, da kreneš, ali da se osjećaš ucenjenim, to je užas. Ako vidiš da si ucenjen, pa nemoj pristati nikada na ucenu. Nemoj nikada pristati da kompromituješ sebe i svoj život i sve svoje vrednosti zarad neke buduće eventualne neke stvari koja bi mogla da se desi. Čoveče, pa to ne... Znači, znaš šta je tu stvarno, znaš, imam dva sina koji su ono veliki, već, znaš, ono, jedan ima 23 godine, jedan 19. I puno prolazim kroz to, znaš, i oni imaju puno pitanja vezana za te stvari. Uvek im govorim da je najvažnije da oni počnu da osluškuju sebe i svoje potrebe. Ja sam tu da budem uz njih, šta god da se dešava, da znaju da imaju oslonac uvek u nama, ali ovo je trenutak u kom ti biraš, donosiš odluke i te odluke dovode do određenih rezultata. Neki rezultati ti se sviđaju, neki ne. Ja ne mogu, niti želim, niti je to moj zadatak, da idem i da peglam situacije koje nisu bile dobre, niti ću ikada da odem da tebe branim na neko mesto zbog nečega što si ti negde nešto uradio. Ali ću biti uvek uz tebe i bit ću s tobom. I ako treba i bit ću s tobom tu, ali ti od ovog trenutka moraš da shvatiš da ti igraš jednu igru života u kojoj ti povlačiš određene poteze i donosiš određene odluke i one su uvek u skladu sa nekim verovanjima koje imaš u tom trenutku. Šta ti veruješ o sebi, šta ti veruješ o životu? Da li ti veruješ da ti je to potrebno ili ne? Da li ti veruješ da ti zaslužuješ ili ne? Da li ti veruješ da si vredan ili da nisi vredan? Znači, to je i sve to što se dešava, to dovodi do nečega. Niko ne može da pretpostavi, ja nikad ne znam šta će tačno da izađe, ali mogu da znam da odluka koju donosim, da ću da stanem 1000% iza te odluke, dvoumljenje, pa kao da ću ovo da uradim ili ono. U jednom trenutku kad presečem, presekao sam i više se ne vraćam, ja, da li mi je ovo trebalo, ne znam, nije mi trebalo, čim to nisam uradio. Mm-hmm. Ovo mi je potrebno i ovo čak i ako ne bude uspešno, je meni nešto donelo. Tako je. Tako da, znaš kako to, ta priča oko toga raditi, besplatno ne raditi, podiglo je, to je trigger veliki za mnoge. Naročito na ovim prostorima gde je finansijska situacija mnogima vrlo teška, gde mnogi misle da se ovde ne može ni doći do posla ako nemaš vezu, mnogi misle da ovde, mislim, razna uverenja postoje po pitanju financija, po pitanju posla, po pitanju uspeha i onda naravno da ljudi, naročito ako su
znaš, ono, usamljeni, ako nemaju ništa pametnije, oni će onda svu svoju gorčinu da saspu ispod tog videa i neće se ni pozabaviti čitavim kontekstom te čitave priče. Možda je u toj priči potpuno nešto deseto objašnjeno, a ovo izvučeno samo kao neki dobar, znaš, kao... Meni baš zato je, kao Reels. Da, da. Meni jeste bilo interesantno koliko su ljudi na to odreagovali emotivno. Mm. Zapravo, i to samo pokazuje koliko nas i dalje kolektivno boli ta neka vrsta, da kažemo, oskudice u kojoj mnogi tako odrastaju generacijama unazad, a koja ne mora da bude realnost. Tu zapravo i jesu ključne te granice, ta uverenja na temu toga koliko ja vredim, da li ja to moram da trpim. Tako je. Da li ja to uopšte moram, jer mi, ne, ja verujem da je jako puno ljudi vaspitavano da mora da se istrpi, tako da je. Moraš da podneseš, praktično da u poslu treba da prodaješ na neki način svoju patnju tako i je. Da si onda ispravan. Ako ti je lako, ako ti je lepo, to već to nije, neozbiljno, to ti se okay. nešto zezaš. Da. I ne treba to da naplatiš u najmanju ruku, a ako se stvarno mučiš, to onda eventualno nešto što treba da ti doneseš. Baš si dobar, baš si to dobro nekako zaokružila. I sad jedan stvarno super primer imam iz prakse, iz rada. Pre par godina mi je, radio sam s jednim čovekom koji je trebalo da ide u inostranstvo. Mm. I radili smo na tome, prosto je bio to takav period i onda je on tu nekim ciljevima njegovim na tim nekim... Sad, ono na čemu smo osnovno radili, kad je to došlo do toga da on će definitivno da ode, ja kažem, dobro, i sad gde vidiš te? Pa, znaš, ono, za početak, jedno godinu, dve, ili građevina, ili pritom je čovjek intelektualac, čovjek koji ima ozbiljnu profesiju, koji je ovde, kažem, dobro, ovaj, a to bi voleo da, mislim, zanima. Ma ne, ali znaš kako je Siniša, pa ne možeš ti, pa kogod ode. Ja kažem, dobro, ali mislim, jel ti si dobar u građevini? Pa ne mnogo, ali to je, tu je najlakše da se dobije posao i ima tamo neki rođak koji će njega da ubaci, koji je ovo, koji je on. Mi smo radili na tome da ga vratim na stanje, na njegov, na fabrička podešavanja njegova, ne, uopšte ti ta vrsta razmišljanja ti ne treba. Da. To nije opcija za tebe, tako, bukvalno to. Jer ako ti srozaš svoj kriterijum i kreneš iz toga, ti onda, čovjek je otišao, znači posle 2-3 mjeseca kad su papiri bili gotovi, otišao je, dobio je tako dobru poziciju na poslu, u Njemačkoj radi, dobio je super poziciju, dobio je istu poziciju koju je ovdje imao. Ali je bilo potrebno da se probijemo upravo kroz sve strahove koji su samo krenuli da izbijaju i vraćanje na nešto, a u stvari šta je, na šta je vraćanje? Vraćanje na ono u čemu je odrastao, kako su živjeli roditelji. U vrlo teškoj situaciji. I sve što su imali, oni su dali da se on iškoluje, da dođe do toga. On je uspeo u nečemu, dosegao ovdje jedan nivo, nova faza života, on se vratio bukvalno. Tako je. I to je nešto što je poznato u psihologiji. Znači, kao poznato. Ti se vratiš na nešto i ti sada ideš na ne... I ti bukvalno kreneš iz tog mindseta da sebe vozaš i nema drugog rješenja. Nema, ne. Zato što kogod je otišao, taj je morao tako. Pa ti ne moraš. A nije mu prirodno drugo rješenje u tom Nije trenutku. Mu prirodno drugo rješenje. Zato što ovih par godina koje su mu bile dobre, one su bile samo boostovane nečim što je proizašlo iz znanja, a ne iz temeljnog rada na oslobađanju od uverenja i od svih onih iskustava koje ima. I onda smo bukvalno na tome radili, da to očistimo, da toga nema, da bi on, pa da. Da dođeš do toga, pa da, meni ovo pripada. Pa, to. Šta ti osjećaš, šta nam pripada? Tako je. Mnogi ljudi, ja to viđam oko sebe, koji zaista objektivno imaju sve moguće kvalitete, znanje i tako dalje, ne osjećaju bazično da im pripada. I to je onda dovodi, čak i ako govorimo samo u smislu nekih njihovih akcija, do toga da čak i ne pokušavaju. Tako je. Jer osjećam to, nema vezu, nema niko ko stoji za mene, ajde idem ja na građevinu bez obzira što mogu da budem, ne znam, doktor, nauka, nije ni važno. Tako je. Meni je to nekako vrlo, vrlo blisko, zato što, znaš, kad sam počeo glumačku karijeru i nekoliko, bio sam u jednom pozorištu, pa sam prešao u drugo, pa svaki put tako krećeš nešto iz početka i onda sam došao u Beograd, se vratio posle 4 godine boravka van Beograda i rada i dolazim i sad krećem da radim u Narodnom pozorištu i tako malo po malo, pa jedna uloga, pa ovo, pa ono. I onda u jednom trenutku kao dobijem neku ulogu u nekom drugom pozorištu, nešto bez veze. Jao, znaš, kao, šta da radim sad s ovim? Mislim, moj osjećaj mi kaže, šta će ti to? A
um kaže, uzmi to, čekaj, pa šta da se zameriš, pa neće ti posle dati. I ti u stvari se samo, ja pristanem jednom, pristanem dva put. I onda kad izlazim na probe, kad izlazim na scenu, kad ja se nikad ne osjećam dobro. Tako je. Ne osjećaš se dobro zato što si ti srozao sam sebe. I to nema veze. Kažem, vidiš šta su oni meni dali. Niko meni ništa nije dao. Niko meni ništa nije dao što ja nisam prihvatio. Upravo. A to da se ja bavim, gde je ko mene smestio? Pa to je njihova stvar. Ali gde ti sebe smestiš u svom životu? Dakle, to je važno. Ali drugima šalješ poruku da nastave za takve stvari da te zovu. Tako je. Aha, on sigurno to hoće. Tako nema veze, više niko ni ne analizira da li ti možeš bolje. Tako to je onda posle nešto što je legitimno ljudima pretpostavka da je tebi potpuno okej. Tako je. Mi, i to nije važno u kojoj profesiji, gde god da si, mi često pristajemo na nešto za šta znamo. Ma mislim, čitavo biće ti vrišti iznutra da to ne, ali moraš. Mora. Pa ko kaže da moraš? Pa kažu oni glasovi koje si slušao, s kojima si toliko povezan i koji ti govore. I to su, i tada izlaze na površinu upravo te neke negativne poruke ili jednostavno poruke po kojima smo mi naučili da funkcionišemo. Čekaj, utišaj taj glas. Reci mu, ok, hvala ti za ovo do sada, ali ja sad ne moram više da živim po tom principu. Mm-hmm. Mislim da tu negde kad to osvestimo, da se tu dešava ta ključna promjena. Ona se ne dešava ništa preko noći, a dešava se osvešćivanjem toga da kad vidiš da ti neko polje u životu ne funkcioniše, da stvarno razmisliš šta veruješ ti o tome. Šta ja verujem? Znaš, kao nekako u ljubavi nemam. Dobro. I šta veruješ u ljubavi? Mm-hmm. Šta stvarno veruješ? Kakva je slika ljubavi bila u porodici u kojoj si odrastao? Mm-hmm. Je li bilo ljubavi između roditelja? Kako se ljubav... Da li se ljubav pokazivala? Da li je ljubav bila prećutna? Da li je bilo svađa neprestanih? To je slika ljubavi. Tako. Ljudi ne shvataju da je slika ljubavi upravo i to. To što su se roditelji možda svađali, tukli decu. Mm-hmm. Jer to je baza. Tako. To je osnova, to je tvoja predstava o ljubavi. Tako. I onda tebe ljubav, kažeš, mora da boli. Mora da bude patnja, mora da bude teško. Znaš, samo kada bi se tako vratili, ne mora tebi, mislim, evo, kažeš, ne treba mi life coach, ne treba mi nikotin, pa ne, evo, dobro, ajde, okej. Okay. Za početak, ajde ti sam malo se sastavi, mm-hmm. pa vidi, možda će ti zatrebati posle i podrška nekoga. Ali kreni od nečega, eto, sam. Sagledaj to i vidi. Ako ti je teško u emocijama, u odnosima, ajde razmisli, mislim, odakle potiču te teškoće? Kad si ti prvi put se suočio s tim teškoćama, da je teško ono, da nije dobro biti iskren. Mm-hmm. Kad ti je zabranjeno da pokažeš emociju? Kad ti je zabranjeno bilo da se ljutiš? Kad ti je bilo zabranjeno da plačeš? Koliko puta. Koliko puta. Da. I da li ti, mi danas vrlo često smo sebi majka ili otac. Bukvalno taj glas koji je odatle, to je glas majke, oca ili neko ko je bio ta figura koja je bila tu neka naša osnova u kojoj smo se mi formirali. I majka, i otac, i dete, i onda se taj sukob odigrava tako unutar je, svakoga od je, nas. I zato se nekada i osjećamo tako pocepano, kao da ne znamo šta želimo. Tako je. Ja sad mi izlazi knjiga, evo da je aha, prvi put sad i pomenem ovako negde, knjiga Povratak u mir. Mm-hmm. I to je knjiga koja je upravo napisana sa željom. Imam jednu knjigu koja se bavila bolom. Dobro. A ova knjiga se bavi nemirima i strahovima. Mm-hmm. I imam čitavu listu upravo svih tih nemira, strahova s kojima se suočavamo. I 8 segmenata gde bukvalno kada je određeni kontingent, određeni znači nemira, strahova, šta je u stvari u pozadini toga? I, na primjer, postoji jedan segment gde pričamo o tom buntovniku u nama, koji ima potrebu, upravo to, znači buntovnik koji ima potrebu da sruši čitav sistem, mm-hmm, i da srlja u nešto potpuno suprotno od onoga samo, ili pak imamo onoga koji ili imamo onoga koji nas teroriše. Tako je, tako je. Znači,
da nađe, prepoznaj to. I sve to i što pišem i kroz knjige i što kroz radionice, uvek mi je cilj ne da ja kažem ljudima šta treba da urade, nego da prepoznaju svoje mehanizme. Ti kad prepoznaš svoj mehanizam, tebi je onda lakše i da tražiš put i da tražiš osobu koja može da ti pomogne i da ideš, ali ako ne prepoznaš mehanizam, nego samo živiš od toga. Mi smo evo danas ovde podelili verovatno puno nekih zanimljivih stvari i razmišljanja, nekome će ovde da bude kao ovo je da, neko će kaže, ba mislim ovo smo već čuli 1000 puta, naravno, znaš svašta tu ima, ali mnogo toga ljudi mogu da čuju što može da im bude onako neko polazište, ali ovo samo po sebi neće praviti promenu. Promenu će praviti duboko prepoznavanje onoga što je u tebi, što tebe koči i duboko prepoznavanje možda upravo ove rečenice neke koje smo spominjali, možda će prepoznati neku rečenicu kao svoj model koji njih praktično koči. I to je najbolja stvar koja može da ti se desi, a to je da to prepoznaš i da kažeš, e, sad je došlo vreme da sa ovim nešto uradim. Da, i tu je jako važno da ti mehanizmi koji imamo odbrambeni i sve emocije, uverenja, da shvatimo da to nismo mi. Ljudi često tako to je. Jako brane, ti možda kažu, ali to sam ja. To sam ja. Ja tako sam je. Takav, prihvatite me, ne. Zapravo, to nisi ti. To je samo, to su samo kao podešavanja neka. Tako je. Koje ako ti ne donose dobro, menjam. O meni. To je to. Ali ljudi, ako to poistovete sa sobom, sa ja, onda bude ja nisam dobro. Čim neko moje ponašanje nije dobro, znači da sam ja loš, ja kao biće. E, to treba samo razvojiti, jer onda je promjena mnogo lakša. Onda nemamo te otpore, jer čim ja mislim da nešto sa mnom, kao sa bićem, nije u redu, čim moram da se menjam, ja imam otpor prema promjeni. Tako je. To je praktično poruka da ja ne valjam. Ja ne valjam, da. Ja, teško mi je da to sebi priznam, da nešto sa mnom kao nije okej. A suštinski, svi problemi koje imamo dolaze iz te osnovne premise s kojom živimo, koje često nismo svesni, a to je da nismo dovoljno dobri. Jer mi svaki put kada dođeš, to je uvek, ako izađeš, ako odeš iza, vidjet ćeš, pa nekako misliš da nije, da nešto tu, da ne radiš dobro, misliš da nisi dovoljno dobar za to, misliš da nisi dovoljno vešt, misliš da nisi dovoljno lep, misliš da nisi dovoljno talentovan, nešto, i znaš, elokventan, siguran. Čekaj, ako se to pojavilo, pa eto fantastične prilike da radiš na tome. Tako je, to je to. Čim se to pojavi, to neprijatno zapravo je samo izbilo na površinu. Jel, znaš što me zanima sad, negde ovako za kraj, jeste negde možda kliše pitanje, ali mi je jako interesantno da čujem tvoj odgovor. Šta bi ti sada rekao iz ove perspektive Siniša iz 2009. godine? Sada sa svim ovim znanjem koje imaš i nakon čitavog tog puta promene koji si prošao, da li bi mu dao neki savjet, onako na brzinu, šta da shvati i kako bi sam sebi održao tu coaching sesiju, ako bi mogao, to bi bilo jako interesantno. Baš ovo je sad zanimljivo pitanje, zato što sam mislio kad si krenula da ćeš da mi postaviš pitanje šta bi rekao malom Siniši, a ovo mi je baš super, koji... ovo mi iz 2009. to je baš si mi ovako, to je super. Ja bih rekao njemu sada, kada bi on došao kod mene ovako i seo, i ja bih rekao njemu... čiji život ti živiš? Pa bi mi on rekao, on bi taj Siniša bi rekao, kako to misliš, čiji život, po svoj život? Pa ne, si zadovoljan svojim životom. Pa ono, okej sam. To si okej, ali... jel postoji nešto što bi voleo da promeniš? Pa bi taj Siniša izbegavao, on bi bio vrlo, znaš, intelektualno da nadvlada ovog, znaš. Ali bih mu rekao, vrati se sebi. Samo se seti svojih snova, seti se svojih želja i znaj da je to okej. Potpuno je u redu i to je moguće. To bih mu rekao. I to je poruka negde i univerzalna za sve nas, mislim da treba ljude podsjetiti. Baš si me sad ovim, baš si me onako kao, ali da, to bi bila poruka. A važno je, ja mislim da to možemo svi da primenimo, jer to je podsjetnik za sve koliko je važno da se vratimo sebi, da život koji živimo je naš, da ne živiš za babu, dedu. Vrati svoj život sebi, čoveče, ali to je kao, samo se seti toga, seti se. I ja mislim da je stvarno ključ u tome, kad se setiš svojih snova, svojih želja, šta bi voleo, šta... Samo se daj sebi, nije kasno, nisi star za to. Nije to dečija igra, ne.
To je igra jednog ozbiljnog, jednog ozbiljnog, ono, odraslog čovjeka. Čekaj, jel si u sladu, jel živiš to? Ne. Kako? Aj, kako da počnemo pomalo da živimo to? I to je u stvari put. Siniša, nova knjiga izlazi. Tako. Šta možemo da očekujemo? U njoj spomenuo si već delimično, ali kakav je naziv, kada izlazi, kada možemo da... Knjiga se zove Povratak u mir, mm-hmm. i ona u podnaslovu kaže sistem za prevazilaženje strahova i blokada. Knjiga bi trebalo da izađe negde polovinom ili krajem juna, dobro. Tako da je i ova knjiga vrlo praktičan vodič. I ona je isto kao i svaka moja knjiga do sada, kada se bavimo ovom temom, temom mira koji nam je izuzetno, izuzetno važan, a bukvalno sam iniciran bio svim ovim dešavanjima koje smo ovde, tog nemira koji je sve prisutan, tog stresa u kom živimo. Zaista mislim da je mir kategorija koja je danas našem čoveku najpotrebnija. Jer mir je jedini put. Mir je jedini dolazak do rešenja. Mi ne možemo da donesemo odluku ako ne umemo da uđemo u mir. A ova knjiga pruža alate kako da se vratiš u mir. I kad uđeš u mir, ti praktično ulaziš u stanje jedne radosti. Ne euforije, nego zaista jedne radosti zbog toga što možeš da sebe i život sagledavaš na drugačiji način i što možeš polako da vodiš sebe do izlaska iz te problematične situacije ili da prevaziđeš neki svoj nemir ili neki svoj strah. Siniša, hvala ti beskrajno na ovom razgovoru. Ja sam stvarno uživala i nadam se da su i ljudi koji su nas odgledali do kraja izvukli za sebe vrednost, jer mislim da je bilo toliko važnih stvari i da treba možda čak i zapisivati kada ti pričaš, jer stvarno toliko bitnih poruka i toliko podsjetnika, evo si i meni dao, da hvala ti na tome. E pa hvala i tebi i na ovom feedbacku, ali stvarno baš je kao i uvek bio fantastičan razgovor, uživao sam. Hvala ti. Vidimo se nekom narednom prilikom, ja sam sigurna. A hvala i svima vama koji ste nas gledali, naravno pratite nas na društvenim mrežama, linkovi su ispod, pretplatite se na kanal, lajkujte, šerujte, postavljajte pitanja i radujemo se vašim komentarima, naravno mi se vidimo već u narednom videu za nedelju dana.